Sad, ovo sve što smo radili, znači, kao što sam rekao, zavisilo je isključivo od trenutnog stanja, znači nismo imali nikakav vremenski, neku vremensku zavisnost i sada uključujemo u igru clock. Znači, ono šta je nama interesantno, jeli, mi bi voljeli da napravimo malo da te ledovke malo šaraju, jeli, da ne bude konstantno isto. Kako ćemo to da uradimo? Uradit ćemo to tako što ćemo zapravo da brojimo. Znači, napravit ćemo mali counter i onda ćemo da uvećavamo na svaki clock, znači na svaku pozitivnu ivicu clocka ćemo uvećavati taj counter. I kao što vidite, postoji nešto što se zove always block i onda imamo ovaj znak at, znači na promenu signala, znači na pos edge, znači na pozitivnu ivicu, kloka od 25 MHz, koje to je ime pina, znači na ulaznom ono, mi ćemo uvećati brojač za 1. Kao što vidite, ovo nije, znači ovo je assignment, ovo nije znak jednako, nego je znak dodele. Šta to znači? Šta je razlika? Znači, u ovom bloku, u begin-end bloku, always, stvari, ako ja koristim znak obično jednako, znači, da sam stavio CNT je jednako CNT plus 1, to znači da će to biti prvo urađeno, a onda u sledećem redu, recimo, kažem CNT jednako CNT plus 1 opet, znači isto ponovim to, znači on će zapravo u tom jednom prolazu će uvećati 2 puta. Zato što će izvršiti sekvencijalno. Znači on izvršava, kad je znak jednako, izvršava se sekvencijalno. Ali kad je znak dodele, to se dodeljuje u sledećem kloku. Znači, CNT... Ono što je u ovom sekciji... U ovoj sekciji CNT će imati vrednost kakvu je imao pre, sve do sledećeg kloka. Znači, ako ja ovde kažem CNT je CNT plus 1, a ne znam, neki tamo brojač je CNT, to je moguće, on imaće prethodnu vrednost, neće imati vrednost uvećanu za 1, nego prethodnu vrednost. I to je stvar koju morate shvatiti da ovde sve se izvršava paralelno. Znači, ako je ovaj assignment, onda je to paralelizam. Znači, ako tu stavim 10 izraza, oni se svi odvijaju u paraleli i nije bitno koji im redosledom ja napišem, oni će se uvek izvršiti zato što zavise samo od prošlog stanja, a ne od trenutnog, bilo kojeg trenutnog. I onda, znači, što se nas tiče, ovde nam je dovoljno, znači, da znamo da ćemo na svaku pozitivnu ivicu uvećati brojač. Sad, pošto to se dešava na 25 MHz, znači, ako bi stavili u assignmentu, znači, ako bi uzeli donjih 8 bita, to praktično ne bi ništa vidjeli, sve bi se crvenilo i jednostavno ne bismo vidjeli bi možda malo da titraju neka od ledovki, ali to bi bilo to. Ono što ćemo... Evo možda pitanje za matematičare, ako volt radi na 25 MHz, koliko će ovo da blinka? Ovaj kod. Zapravo, zavisi koja je ledovka, ajde bar najniža. Ajde najniža. Pola sekunde. Četvrtina. Znači, to je, znači morate da... Znači, ono što nam je ovde sad zgodno, možete da probate da pustite, to je primer, to je counter primer. I znači, ako assignujete sada ovako kao što jeste, znači ovako u primeru, znači vidjet ćete da to relativno sporo radi. Znači, ali možete onda uzeti, ajde, dodelite posle, ne znam, od 16 do 23, to je od 23 do 16, obrnuto, i onda ćete vidjeti praktično drugi range, odnosno vidjet ćete da mnogo brže broji. Znači, ono što je interesantno, recimo ovde, mi koristimo ovde continuous assignment između ovog registra. Znači, registar nam čuva, to nam praktično, ovdje smo definisali 32, pošto od 0 do 31 imamo 32 elementa, znači to su nam 32 flip-flopa, zapravo, ali mi ih vidimo kao 1 i oni imaju vrednosti, znači to su praktično od 0 do 31 i ovaj counter ovde je 32-bitna vrednost i njega uvećamo za 1, koji se u ovom slučaju isto smatra 32-bitnom vrednošću. I taj brojač će jednostavno, znači svaki klok će da se uvećava, a mi možemo, znači, da se šetamo praktično, pošto nam je LED, promenljiva nam je 8 bita, mi možemo da uzmemo bilo kojih 8 bita iz tog range-a i da time prikazujemo praktično koliko, tako da ako pustite taj example sada, vidjet ćete
jednostavno kako se brojač menja. Probajte, koliko vam ide. Koji je to sample? To je 0.3. Counter, 0.3. Pa je li ima bit prenosa Pa, ovde nije... iz da. jednog 8 Dakle, znači to je full... Znači, da, ali ovde nema 8 bita. Da, ali ovde nema 8 bita. Ovde, ja sam napravio da je 32 bita. Da, brojač... Posle šiptanja, posle brojanja, želimo prenijeti ovo je, nešto možete, da. Znači, postoji Tako je. Znači, vrlo je jednostavno. Ali vi kažete koliko je široko. Tako je. Kontrolirati carry bit kad je on isturio... Ali, znači ono što smo pričali za kako je 50-ih, 60-ih godina ste imali 18-bitne reči, zato što je neko smislio da mu je 18 baš zgodan broj i znači niste imali sve na 8. Nisu bili stepeni broja 2. Znači ovde bukvalno možete da se igrate, napravite petobitnu mašinu, petobitni računar koji će tako da radi, zato što vi pravite sve operacije, vi kažete koliki je registar, vi kažete kako se izvršava operacija, znači pokazat ćemo to posle, Ali velim, ovako je interesantno carry bit. Komentar imaš kao u CEU. Samo mora da ti se Onaj slaži. koji je izletio ili u jednu stranu ili u drugu stranu. U ovom to ne tretiramo carry uopće na taj način, ali taj je ćemo recimo provati malo brza. Da, znači onda ti recimo staviš da ti ide od 23 do 16, 23.16. Onda ćeš vidjeti kako mnogo brže broji. Ovo je, vidiš, dosta sporo. Znači, ali vidiš lepo kako broji. Znači, to je... Prije, znači, kako je brojeno, treba bio clean Ne moraš, znači, zato što će detektovati promenu fajla. Znači, čim ti build prođe da nije prazno, to znači da ti je uhvatio izmene fajlova. On u principu gleda da li su menjeni fajlovi koji su Verilog fajlovi. Problem je ako ti zavisi od nekog eksternog fajla, odnosno ako čitaš neku memoriju, neki fajl koji je, to ćemo posle imati par primjera, kome je memorija koju on učitava iz Veriloga, to nema ga u spisku fajla, on ne zna da zavisi od toga. To se u make fajlu lako radi tako što dodaš to u rule, ali ovo je više onako generički napravljeno, znači. Jeste probali sve, idemo dalje? Nema, zato što to je napravljeno minimalistički za baš početnike, znaš. Ali u principu, većina ljudi napravi make fajlove, nešto, znaš, napraviš neki build sistem, jednostavno ono što ti voliš da koristiš. Da, pa zato što ovde je lako bar da vidiš koje su ti komande, ako ništa drugo vidiš koje su komande, uzeš, prekopiraš to ti je osnova za make. Posle samo napraviš kako tebi odgovara. Ali imaš... Da, i on dobiješ verbose, to ti je, da. Da, onda ćeš svašta dobiješ, nećeš mišlja. Zato se sve stavio na quiet, baš zato da ne bi opterećivalo, znači da vidiš samo ono što moraš da znaš. Inače bi znao više nego što ti treba. Odnosno ne bi si snašao. Ovdje zapravo brojimo 8 bitova. Da, mi gledamo 8 bitova, mi brojimo svih 32, ali na ledovkama prikazujemo samo gornjih 8. Tako, i dobijemo taj brojač koji polako broji. Da, 25 baš nije deljivo sa 24, jel tako? Da, 25 nije deljivo sa 24, znači onda to je... Ali to je to. Da, ulazi 25 MHz, znači i na 25 MHz se menja counter, ali... Da. Ja sam koliko je dioda, a to je to, 25 podeliš sa 24. Da. Tako je. I to je to, mislim, u principu može se igrati i vidjeti kako to funkcioniše, ali znači ono što nam je ovde bitno da naučimo je da, znači u principu kada želimo neko vreme, vreme ne postoji kao takvo. Znači mi imamo clock koji nam je eksterni, znači mi nemamo interni clock, mi možemo radimo na mnogo većim frekvencijama, ali eksterni clock nam je 25 MHz i mi vreme želimo da gledamo tako što ćemo da brojimo koliko smo clockova potrošili. I to nam je jedini način, znači gledamo, mi brojimo, uvek brojimo nešto i onda gledamo koliko smo toga izbrojili i tako znamo koliko nam je vreme. Znači nema delay
10 milisekundi i tako da stavljamo u program. Znači, sekvencionalno je u hardveru, naravno, teže napraviti neke stvari, zato što nemaš vreme kao pojam. Ono što isto mi možemo da uradimo, jer ovo sad nije interesantno, ovo sad broji, ali broji sam. Zašto mi ne bi dali neki signal spoljašnji? Znači, ovaj dizajn nema klok, ne zavisi od kloka, to je znači sledeći, to je trigger, ali nego šta smo radili? Ako pogledate ovaj prošli, znači on je imao, radio je post edge od CLK signala, od buttona 1. Znači, klok će biti button 1 i kako ja klikćem, to će mi biti, uvećavat ću brojač. Pošto naravno mi klikćemo sporije, ne moramo da imamo brojač koji je 32 bita, dovoljno da ima 8-bitni i svih 8 bita prikazujemo zato što želimo da gledamo kako brojimo ručno. Znači, ako ovo sad pustite, vidjet ćete da praktično na početku ćemo imati sve ugašene i kako klikćemo, ono se uvećava. Ali ćete primetiti još jednu stvar. Da. Ako klikćete... Jeste probali? To je znači sledeći primjer. Znači, probajte taj trigger i sad da mi kažete šta ste primetili. Šta se dešava kad klikćete ako vam radi? Ako vam radi. Malo preskače, ali skoro je dobro. Ali nije lako. To malo preskače. To koliko malo zavisi koliko vam se ruke tresu. Ili koliko je dobra tipka. Znači mi znači nama je sad svaka ta ivica je button press, je li tako? I mi brojimo, ali šta se desi? Desi se ovo. Znači, ulazni signal, ako pogledamo na osciloskop, on izgleda ovako. Znači, vi ste pritisnuli, ali to nije baš bilo tako, to je bilo ovako. I sad to nekad zatreperi malo jače, nekad zatreperi malo manje, ali zatreperi. Sad, nekad dobijete uvećanu za 1, nekad za 2, nekad za 3, kako ko ima sreće, jeli. Kome se tresu ruke, to ide malo brže, jeli. Tako da, sad, šta ćemo mi da radimo? To se zove, znači, taj problem može da se reši na više načina. Možete da rešite hardverski, ali mi sad nećemo da menjamo ovu pločicu i da stavljamo Schmitt trigere da bi napravili debouncing za dugme, zato što možda ćemo mi da koristimo taj ulaz, možda nam je to eksterne vezano nešto i mi želimo da koristimo za neke druge stvari. Onda ćemo mi da uzmemo i opet da brojimo. Znači, ako pogledate, otvorite primer sledeći, to je, znači, posle triggera ide debounce i ako otvorite debounce, ako pogledate kod, šta ćete vidjeti u njemu? U njemu ćete vidjeti da mi sad koristimo onaj brojač, imamo dva brojača. Imamo brojač kojim brojimo vreme. I onda radimo odabiranje signala u to vreme. Znači, šta mi radimo? Mi ćemo da čitamo na svaki clock counter, znači na svakih, kad je 20. bit se promeni, to znači da to će nam biti neko vreme, nekoliko milisekundi. Mi ćemo uzeti kolika je vrednost, očitat ćemo status buttona i uporedit ćemo ga sa prošlim statusom buttona. I ako se razlikuje, znaćemo, ako je znači pozitivna ivica, u ovom slučaju, znači ako je prošlo bilo 0, a trenutno 1, onda znamo da je neko stvarno pritisnuo, znači da je to ta ivica i onda ćemo uvećati brojač. Sad, znači ja sam ovde koristio ovo post edge clock counter od 20. Sad, to se zapravo ne radi tako. Znači, mi se trudimo da imamo jedan jedini clock u celom sistemu. Znači, koliko je to moguće. Znači, trudimo se da imamo što manje klokova. Znači, zašto? Zato što je najveći problem u hardveru je ako imamo gomile stvari koje rade na gomili različitih klokova. I onda imamo problem sinhronizacije. Zato što, ovo nije problem kad je nešto deljivo. Znači, kad smo mi smo sad brojali u ovom, znači, to nam je svaki 20. bit, znači to je sad, neće se desiti tipa da imamo metastability problem. A međutim, kada imamo stvarno fizički različite ulazne
klokove, znači imamo 25 MHz i 17 MHz recimo. Ta dva nemaju niđe veze, što kažem, znači, i onda to je sad problem. Znači, sada može da se desi da imamo neka stanja u kojima mi stvarno ne znamo više da li je se promenio, nije, da li je ovaj u prelazu sa 0 na jedinicu spušta, to je 3,3 volta, treba njemu vremena, nije to baš trenutno, je krenuo, znači dobijemo neko metastability stanje. Onda tu imaju razni sistemi da se ubacuje još jedan flip-flop, da bi se dodalo neko kašnjenje, da to malo, da se to pegla, međutim, to su onda već ozbiljni problemi i to je zapravo najveći izazov kad se radi neki ozbiljni problemi sa velikim frekvencijama, sa različitim, gomilom različitih frekvencija, ti problemi su zapravo problematični za debagiranje, zato što to ne možete teško i to i simulirati i svašta. Znači, u principu mi se trudimo, znači, da imamo clock koji nam samo zavisi od jednog izvora, da kažem, brojimo na njemu, poredimo i time dobijemo praktično da smo, da u ovom slučaju smo, recimo, time što smo brojali, smo dobili znači neko odabiranje i praktično smo preskočili, praktično smo mi uzeli stanje, recimo, u ovoj tački, sledeći put smo uzeli stanje u ovoj tački i ne interesuje nas što se to menjalo umeđu vremenu, mi smo uhvatili jedno stanje, mi smo to videli kao jednu ivicu. I time smo praktično rešili taj problem i kada startujete ovaj primer, vidjet ćete da svaki put kad pritisnete, to stvarno jeste uvećanje za 1. Znači, nema nekad sam pogodio, nekad nisam. U principu, to naravno može da se šteluje, da li je frekvencija baš dobra, odnosno koliko vi brzo možete da stiskate, da li je fizički moguće stisnuti toliko ili ne, ali opet je kudi kamo je stabilnije od onog prošlog, znači sigurnije. Može jedno pitanje? Naravno. Prije ste imali jednu rečenicu, to se zapravo tako ne radi. Da. Ali nije li ovo sad zapravo čist posao? Jer tu je jedan je klok, a mi samo iz brojača. Mi uzimamo iz brojača, ali radimo edge od tog brojača, tako da u principu to će se, sinteza će dobro proći. Znači dobit ćemo ono što smo hteli. Ali može da se desi, kažem, da je, znači da kada imamo više frekvencija, sa kojima radimo, onda možemo da imamo problem kad to nije ceo umnožak. Znaš, čak i ovako bi to trebalo dobro da bude, pošto onaj clock, ako se sećaš na logic bloku, clock smo dovodili i mi se trudimo da taj clock 3, da to koristimo sa clock 3, a da to nije izlaz iz drugog logičkog bloka, nego da je clock 3. Znaš, da nam je clock za D flip-flop uvek clock, jedan od clockova ulaznih. Znači, on ima podršku, obično taj clock 3 ima mogućnost da, ne znam, da ima ili 1 ili 4, recimo, različita kloka, i onda mi koristimo neki od njih. I onda nam je to najbolje za distribuciju kroz flip-flopova, inače trošimo više elemenata. Znači, to će raditi, ali će trošiti više elemenata zbog rutiranja, pošto neće ići kroz clock 3. Mogu se malo umiješati, znači drugim riječima onako laički, kad kažeš pos age, uvijek želiš da ti je tamo ista varijabla. Ako je if pos age clock, furaj to što više moguće, uvijek pokušaj iskoristiti jedan te isti clock koji imaš, nemoj introducati clock 1, clock 2, clock 7, niti neke druge podderivate. U ovom slučaju vam je to lako, zato što obično glavni clock vam je na megahercima, jel' tako? A ovaj taster, vi ste na hercima, koliko vi to stisnete. I ako sad pogledamo taj, znači ovo je, button je bukvalno clock izvor, znači to je kao da je neki, i to je još nestabilan, znači mi ne znamo ni koja je to frekvencija, znači što je još gore, mi ne znamo da li smo dobri, pošto šta ako je to neko povezao 100 MHz ulaz na to, a naš dizajn ne može da prođe na 100 MHz, znači to je to. Tako da, Mogu lišiti za Schmitt trigger? Pa da. Ne, možemo, ali to je hardverski, to je izmena hardvera. Onda moramo još dodatno. Unutra tu. Pa da, ali nemate Na ulaz. Imaš ti Schmitt trigger. Imaš Schmitt triggere na ulazu, ali istitravanje kloka je daleko sporije od tih Schmitt triggera, brže su od njega i oni će ti odtrigati nekoliko. On će nešto da skine, neće sve. Znači, rješenje u ovom slučaju jeste da stavite na glavni klok, nek vam radi na glavnom kloku, ali u samoj always sekciji ćete staviti neki tamo if,
Da, na pa ovaj će se klok proveravati- patona. proveravat će se A to paton. možete da uradite zato što glavni klok vam, kao što kažem, radi na megahercima, vi što Ovo je- stiskate radi na hercima i to ono nije nikakav problem. Nije nikakav problem da ćete vi negde stisnuti. Da. Ambulantna kola, ne? Da ćete stisnuti, a da ne bude detektovano. Zato što dok vi stisnete jednom, ovaj glavni klok će da nekoliko miliona puta da opali. Znači, da, naravno. Glupo pitanje, prije nego što pređemo Da. na sljedeće. Znači, ovo sad broji tako da je list significant bit tu. Tako je. Ako ja to želim okrenuti dole, pa... Dovoljno je da promeniš, možeš da promeniš možeš da okreneš u onom izrazu, znači da uzmeš i ne prođe ti, jel tako? Zato što ti uzme, opet, da zato ga okrene posle. U principu, mislim, možeš da ih naređaš, onako obrnuto redosledu, što je bez veze, ali trebalo bi da može, ali moraš da kažeš led od 0.7 da je jednako ovo, da ti okrene, znaš. To bi išlo. Mislim da bi ti led 0.7 pa onda da dodališ. Jer mislim da ti ovdje on okrene. Da, probaj to, probaj to. Makar ja nisam siguran da će ovo, ne znam šta je David Šah nešto spominjao, da to, ne znam da li su oni stavili da im to radi ili to možda u našem ovom Verilogu i ne mora raditi, pa ti je onda najsigurnije da ga u vitičastim zagradama sa zarezom elementarno odredaš ih na opačke. Svih 8 komada, to je Verify ne prođe. Verify ne prođe, da. Da, zašto Verify kaže da to baš nije zdravo. Da, nije zdravo. Probaj sa vitičastim. Da, probaj sa vitičastim. Znači vitičasti pa staviš led 0 i evo koliko ih imaš. Znači postoji tu problem Veriloga, mislim, specifikacije je u tome što, stvari su odrađene po specifikaciji, ali neke stvari su različiti ljudi drugačije razumeli. Kao što sad mi razumemo recimo ovo, ja očekujem ovo, on očekuje ovo, oni su to jednom napravili i sada kada ste vi firma tipa Xilinx i pravite tako neki tool, jednom kad ste napravili grešku, vi sad to ne možete da popravite, kao što Microsoft ne može da popravi compiler, zato što sad vi ćete, neko je to platio i sad neko to treba njemu stari dizajn da radi, a vi ne možete to da omogućite dogod. Kad bi vi popravili tu grešku, svima drugima bi prestalo raditi. Baš to, i onda to je... A može još jedno glupo pitanje? Tu prije ste spomenuli gdje imamo clock count kao ova nekakva varijabla ili kako to zovemo, registar. Pa imamo onaj assignment clock count plus 1, pa smo rekli to će zapravo se dogoditi u sljedećem Tako. ali ako sam dobro prije shvatio, moguće je staviti samo jednakost. To će raditi u ovom slučaju, ali recimo ja možda, ako imam neki if posle, znači da sam primao ono, onda bi, ovo bi mi prepoznalo u jednom kloku, a u onom bi mi slučaju prepoznalo u drugom kloku. Klok kasnije, zato što ovo će dodeliti tek u sljedećem, pa if će zapravo biti na postojećem, a ne na budućem stanju. A ako stavim jednako, onda mi je prvo promenio, pa mi onda if radi na novom stanju i zapravo to je to, nekad dobiješ tu razliku, jedan piksel tamo vamo, a to može bude vrlo lako to. Ali de facto ovaj primjer bi mogao raditi i sa jednim, zato što ima samo jedan red. I svejedno je da li se taj jedan izvršava paralelno ili... Tako da to je ono što je razlika. Znači, evo sad već vi ste uglavnom svi pustili ovaj audio zapis. Znači, što se tiče audija, kao što je rečeno ranije, znači, imamo 4 bita, audio levi kanal i audio desni kanal i praktično mi možemo da napravimo, ja sad ovdje nisam teo da ulazim u neku, da pravim četvorobitni DAC, ja sam koristio ono kao da ili imam svugde nule ili svugde jedinice i ono što je interesantno je da imate znači šta mi radimo, mi zapravo kreiramo PWM signal. Znači ovo je, ajde uzeti neki primjer kao kako se to inače radi, pošto je ovdje 5 V, ali ovdje očigledno nije 5 V, ali 3,3. Znači šta imamo? Mi praktično time što, znači praktično audio signal, jačina zavisi od frekvencije, praktično uključivanja nula i jedinica, odnosno šta ćemo mi da radimo? Mi ćemo da iskoristimo onaj brojač
mi ćemo da brojimo i praktično ćemo brojiti koliko treba da bi dobili odgovarajuću frekvenciju. Ali nećemo brojati taj broj, nego ćemo brojati pola, znači pola ćemo biti, ćemo 50% duty cycle, znači imat ćemo polovinu toga jedinice, polovinu toga nula. I tako ćemo dobiti, praktično da dobijemo tu frekvenciju koju smo tražili. Znači, jačina signala će nam uvek biti ista, pošto je duty cycle 50%, znači imat ćemo isti amplitudu, ali će nam frekvencija se menjati. Znači, ono što znamo iz fizike, to su frekvencije. Sad, ovaj prvi primer koji ćemo koristiti, on će koristiti tonove A4 i A5. Znači, to su iz... Da, i to je to. Već se svi igraju. Možda ubrzaš. To je ambulantna sirena, jeli? I šta mi radimo? Mi imamo brojač, imamo zapravo ove dve parametre. Znači, kako definišemo konstante u Verilogu? Znači, možemo koristiti parametar. Sad, ovaj parametar je promenljiv s polja. Znači, ovde smo mogli da stavimo lokal param, pošto to je nešto što ne želimo da nam neko menja s polja, recimo. I onda je to lokalna konstanta unutar tog Verilog modula. Ali ako stavimo ovako parametar, onda čak, znači ovo mu je default vrednost, ali neko sa strane može da setuje tu vrednost drugačije. Pokazat ćemo to posle, imamo u drugim primjerima neki, malo kompleksniji. Znači, šta mi radimo? Mi ovde brojimo, imamo ovaj counter, koji nam praktično brojat ćemo unazad. Inicijalno će nam biti counter na nuli, tako da inicijalno ulazimo u ovaj prvi blok i tu setujemo u zavisnosti, pošto imamo još jedan counter koji se zove ton, sad ovde ga nisam hteo da ubacujem namerno, koji nam se menja na istoj frekvenciji i koji nam praktično govori da li ćemo sviramo jedan ton ili drugi. Znači, mi hoćemo da podjednako damo A4 i A5 i time praktično da ih smenjujemo na tih par sekundi to je sekundu koliko se čuje prilike. I šta radimo? Uradit ćemo, znači, levi kanal ćemo da, ako je bio 0, bit će sve jedinice, to je bit će 1, 1, 1, 1, desni kanal isto tako. I šta je sad ono što smo pričali o assignmentu i znaku jednakosti? Znači, ovde redosled sam mogao da stavim skroz, nije bitan. Znači, sve se ove tri stvari dešavaju u isto vreme. Znači, svejedno je da li sam ovaj red stavio prvo, ovaj red drugo, ovaj red treće. Čak i da zavisi jedan od drugog, isto bi se izvršavalo, zato što će se desit će se odjednom. I šta radimo? Ako nije 0, umanjujemo taj brojač za 1, znači brojimo do toga, videli smo ovde, ovo je 25 MHz je naša frekvencija, delimo sa 440, koja nam je frekvencija koju želimo, herca, i delimo sa 2 da bi dobili pola tih. I, kao što ste čuli, sirena radi. I šta dobijemo? Dobijemo A4, pa dobijemo A5, pa A4 opet svira, i tako, A5 svira. I to je to otprilike, znači, sad ovaj drugi, vidim da su već neki, da, naravno. Vjerojatno nisi inicializirao counter? Nisam inicializirao counter, counter na registri, na ECP5, su po defaultu 0. I ICE40 recimo isto, oni kada se uključi FPGA, oni imaju vrednost 0. To je, znači nema veze sa Verilogom, ali ima veze sa implementacijom konkretnom. Znači, ako želim da mi ostane 0, ne moram ništa da stavim. Znači, to će raditi. Ali bez practice bi bio dobro da staviš, zato što ćeš možda to nekad koristiti. Ako staviš, možda staviš tamo kako definišeš reg, možda staviš tu 1.0 i to će da radi, ali ćeš dobiti, recimo, ako koristiš to, ako menjaš taj signal, dobit ćeš warning, kao nije ti inicijalizovan, nije ušao u init blok. Sad kao razmišljaš, pa da, ja sam stavio init. Staviš initial block, staviš opet, on kaže nisi stavio init, nisi inicijalizovao. Sad opet razmišljaš šta sad nisam inicijalizovao kad jesam. Moraš u onom always bloku, znači to je kao best practice, je u always bloku dovedeš if reset signal je
na ovo, onda mi stavi na wu, else radi brojanje. Onda se neće žaliti. To je best. To je best. Ima i toga, da. Ali taj reset signal, sad ti ne imaš reset signal, jer tako? Znači, možda dovedeš onaj button 0, on je reset signal, znači možeš njega da propagiraš i to ti je to na ovom boardu. Ali šta još možeš? Imaš PLL. PLL je, to ćemo objasniti kad dođe vreme. Kako je PLL, on isto možda da reset signal kad se resetuje board. I znači imamo ovaj primjer pijano, sad smo tu iskoristili ovih 6 tastera i sad bukvalno imate ove frekvencije, sad ko zna da svira, ja ne znam, možete nešto svirate, ako znate da naučite koja je koja nota, pošto nije baš redosled možda najbolje. To je ona... Znači šta ste mogli... Prvo gazeta osnovne samo na kraju sela žuta kuća. Tako te stvari. To sa 3 note, to je okej, to je prihvatljivo. Iako su jedna pored druge. Znači to je onako neka mala, eto kažem, sad je to interakcija, znači vi praktično šta radite, vi brojite i bukvalno generišete signal, 50 cycle, znači radite PVM, vi ste sad kreirali PVM signal na audiju i napravili ste audio blok praktično. I ono što možete da uradite je da čak recimo, kad budemo naučili kako se radi memorija, možete da smestite vašu melodiju u memoriju i da puštate to iz memorije praktično. Tako da to je, znači sad, ovo je samo neka osnova, da kažem, sad buildamo malo po malo, ceo, znači... Možda sitnuto pauza. Pa, može. Vam treba pauza? Treba pauza ili mislim, kako god. Idemo dalje. Mislim da sad je malo se sad zakuvava. Da, sad se malo zakuvava, sad postaje interesantnije, znači krenuli smo od nekih jednostavnih stvari, sad smo već došli do nečeg što već vidite da je nešto interesantno i da već nešto može da se uradi s tim. Znači vi sad imate neku osnovu koda, slobodni ste naravno da menjate šta god. Znači, sad smo došli do ovog dela koji se tiče protokola. Znači ono što mi obično želimo da radimo je da ovaj naš uređaj komunicira sa nečim drugim. Sad, ta komunikacija može da bude po raznim protokolima. Neki su bolje, neki lošije definisani, neki služe za prenos podataka na što kaže univerzalnoj bazi, neki su namenjeni isključivo za određene svrhe. I sad šta ćemo mi da radimo? Mi ćemo ovde da svaki od tih protokola zapravo kako se implementira. Znači mi imamo, kao što ste videli, znači šta smo mi radili? Mi smo brojali. Imali smo sad ovde neke stvari, ali mi zapravo nismo menjali, mi smo s polja menjali neka stanja, jel tako? Znači uticali smo na to šta se svira tako što smo s polja menjali frekvenciju recimo koja će se puštati. Ali nismo dozvolili samom FPGA uređaju da on to radi. Znači mi želimo da on menja stanja zavisnosti od ulaza. Znači to nam, da bi tako nešto definisali imamo takozvane finite state machines. Znači imamo state mašine koje imaju određen broj stanja i mi imamo način kako da pređemo iz stanja u stanje. Postoje, ovo je sad malo teorija, bla bla bla, to možete naći na Wikipediji na ovom nekom drugom sajtu, ajde, piše bili smo kulturni, odakle uzeti ovaj tek, ali to je to. Znači, u principu vi imate state mašinu koja menja stanja zavisnosti od toga, od ulaza ili zavisnosti samo od prethodnog stanja. Znači, od prethodnog stanja i ulaza ili samo prethodnog stanja. I postoje te dve vrste. Sad, kako mi zapravo recimo hoćemo da implementiramo serijski protokol. Šta je serijski protokol? Imamo 2 žice, zapravo 3 žice, pošto treba da imamo isto uzemljenje, jer ground mora da bude isti, i imamo receive i transmit. I kako mi to povežemo? Pa receive s jedne strane vežemo za transmit s druge strane i obrnuto, i mi generišemo neki signal. Sad, ono što ćemo mi prvo da uradimo, mi želimo da pošaljemo neki signal. Kako mi to radimo? Znači, mi moramo da pošaljemo neku sekvencu. Ta sekvenca, znači, koristit ćemo 8N1, znači imat ćemo
jedan start bit, to je i on će biti, znači imat ćemo jedan start bit i imat ćemo 8 data i imat ćemo jedan stop bit. I tako ćemo, praktično svaki byte ćemo tako da šaljemo. E sad, ovde imamo praktično, evo sad možda bolje na ovom primeru, znači kad otvorite onaj primer koji je serial transmit, šta ćemo mi da radimo? Mi ćemo imati data koji je 65. Recite. A smijem napomenu, zaboravili ste reći ljudima da treba biti ulapa. Da, ovo je, zato što to je, ako pogledamo ovde, znači šta je ovde prethodno, da, vidite da je pula, da. Tako da mi, znači imamo taj data signal, znači to šaljemo karakter A, znači to nam je cilj. Želimo da napravimo 65 ASCII. 65 ASCII kod, znači ono što sad mi želimo, mi imamo neki, da kažem, univerzalni transmiter i sad tom univerzalnom transmiteru mi moramo kažemo na kom baud rate-u mi želimo da radimo. E sad, da bi on znao kako da šalje na 115.200, on mora da zna i koja je frekvencija ulazna, a to je 25 MHz. Tako da mi kad podelimo ta dva broja, dobijemo taj delilac kroz koji će se koristiti za brojanje, da bi znali da li smo stigli i kako se to obično radi. Obično idete i praktično, znači ja znam koliko dugo treba da ide prvi start bit, pa onda pošaljem njega. Posle toga brojim dalje, aha, došao sam do sledećeg, shiftujem, znači bukvalno ovo radim. Znači imam send, pa, znači šta šaljem podatke, znači imam pošto će, videli ste, ono je tamo, nula je bila tamo, a sad je ovde, zato što, tako ćemo shiftujemo, i imamo data, imamo start bit, stop bit i data. I imamo 10 bitova ukupno, znači imamo 8 data plus start i stop. I taj counter je pomenjen. Counter je 0, znači na početku. I šta sad posle radimo? Posle, u sledećem bloku, kada mi izbrojimo, znači kad smo prebrojali onih divider countova, to znači da je sad na vreme za sledeći bit. Šta radimo? Smaknemo. I samo smačinjem i na taj način praktično idemo ovako i smačinjem ga zapravo idem na ovu stranu. Pošto 0 mi je start i hoću da idem LSB praktično. Da. Šaljem prvo najniži bit. Znači prvo šaljem start koji je 0, pa ga shiftujem za 1, dodajem jedinicu na kraj. Pa onda shiftujem opet i tako uvek imam, znači u send patternu ću imati uvek na nultoj poziciji bit koji treba da pošaljem koji treba da šaljem. I njega šaljem stalno. I praktično sam time dobio ovo da znači, poslao sam prvo nulu, to mi je start bit, znači brojao sam onaj broj klokova koliko je trebalo, znači onda promenim, pa onda opet i tako stalno. I sada, ako probate taj primer koji je za serial transmit, kako ćemo da ga probamo? Pa, pošto rekli smo da na ovom bordu imamo FTDI, tako, čip koji se automatski posle programiranja prebaci u serial mod. To znači da nam je on odmah postaje serijski interfejs koji je TTI USB 0. I onda mi možemo da uzmemo i da startujemo screen utility i idemo screen, dev, na screen, da, možeš puti Radimak 115.200, enter i to je to. Sad ja se izvinjam, znači to je ovo, evo ovako imate, znači ovako ćete se kačiti. Serial monitor, možete i za... Nisam bio siguran da se stavi. Šta god ko šta ima, ko šta zna da koristi, znači apsolutno sve. Znači postoji na Windowsu, postoji PuTTY, ima čak i za Linux PuTTY i radi isto izgleda, znači možete njega koristiti, znači ko šta voli. I bukvalno, znači kada sad startujete, znači kada uploadujete taj primer, startujete screen i sad nema ništa, tako?
Probajte da pritisnete dugme. Samo prvo to radi. Da. Sad on, znači koliko dugo ja držim, toliko imam valid onaj signal i za to vreme se šalju ti bitovi. Znači ovo je čisto da bi moglo da se vidi kada on kreće da vam šalje. Znači kako pritisnete. Sad naravno to je jednostrana komunikacija, znači vi ste praktično pritiskanjem dugmeta poslali signal računaru preko serijskog i šta vi možete da uradite? Možete to da napravite, da povežete i da vam to bude kontroler koji će vam služiti kao znači game kontroler. Napravili ste od ovog FPGA game kontroler koji vam šalje preko serijskog kuda želite da idete. Znači, to je bukvalno ono Možemo upaliti, gasiti ove lampice, Da, ovo je sad samo transmit, znači ovo smo sad samo slali. Sad, to je znači, isključivo slanje podataka. Znači, mi sad imamo jednostranu komunikaciju. Nama ona receive deo ne radi ništa, odnosno nemamo ga tu implementirano. Sad ja ću se malo vratiti nazad. Kada radimo receive, se izlazi iz ovog screena. Ctrl A i Alt GR, Ctrl Q. Kako se izlazi? Prvo Ctrl A, pustiš, pa onda Ctrl Alt GR slovo Q, to ti je backslash. I onda ti izađe. a možda zatvoriš prozor. Ja to tako radim, samo zatvorim. Otvorim drugi terminal i taj samo zatvorim. I to je to. U stvari ne, krivo sam rekao, samo Alt GR. Znači ide ti prvo Ctrl A i desni Alt Q i onda te pita are you sure, yes i doviđenja. Meni nešto jako dugo traje upload. Upload zato što imaš 85F i šalješ 2 megabita. 2 megabita, izvinim. I sad ću spomenuti, taj deo smo pričali, znači trenutno je prihvaćen je jedan pull request, to je izmena da se čita praktično spakovan, kompresovan bitstream i sada sledi drugi deo gde to je znači ECP unpack sada može da uzme gotova bitstream i da ga opakuje, ali sad nam ide drugi deo, to je pakovanje bitstreama, odnosno da se uradi neka kompresija, tako da će taj fajl biti manji, znači najveća dužina mu je 2 MB, a možda bude samo manji. Tako da će to biti u budućnosti maksimalna dužina programiranja. Znači, jer ovdje sada ne zavisi ti od toga koliko imaš, zauzeto on je uvek isto velik. Pošto mi šaljemo sve bitove, a ne moraju svi da se šalju. I to je sada, zato što su uglavnom sve 0, gomile, imaš 0 ili gomile jedinice i to, ili paterne koji se ponavljaju, to se jako lepo zikuje. Dobro, znači za koji dan ili tjedan to će biti rešeno, tako da to je 85-ici se najviše vidi, znači, a sad to na najviše košta. Da me prizme šiša, ima isto. Sad ovaj deo prijema je malo komplikovaniji. Znači, sada mi isto brojimo, ali kako da znamo sada, znači ne možemo da brojimo do te vrednosti, treba da brojimo do pola. Znači mi sad treba da uhvatimo kada počinje informacija, znači mi moramo da samplujemo, pa da detektujemo, aha, sad se desio start, znači bilo nam je na jedinici, palo je na nulu, mora da bude dovoljno dugačko nula, i onda nećemo da gledamo na kraju koliko je, pošto na kraju je signal nestabilan, nego gledamo na sredini. Tako da gledamo na polovini one vrednosti, koja je vrednost, znači trudimo se da odabiramo na sredini, pošto tu smatramo da je najstabilniji signal, bez obzira na baudu. I tako da taj brojač, znači ako pogledate baš source od tog receive dela, vidjet ćete tako određeno. Znači radimo to odabira. Sad, samo ću preskočiti ovaj deo, znači taj primer je naravno eho, jeli? Ako ste probali nešto da kucate u terminal na ovom prošlom primeru, videli ste da ništa ne dobijete nazad, pošto ništa nema interakcije. Sad, to je znači najjednostavniji sistem, znači mi šaljemo nešto, to dolazi u receive blok i to mi šaljemo neka 3 bita recimo, a od receive i transmit mi imamo, svaki put kad ja dobijem ceo bajt, ja kažem dobio sam nešto validno, pošaljem signal
data i pošaljem da je to što je trenutno na data, da je to validni signal. Znači da je to nešto što treba da se šalje dalje. I onda transmit blok će da šalje to u istom tom redosledu. Nazad, istom brzinom. I time smo mi dobili praktično eho, odnosno ja sam poslao bajt, on je tamo prihvaćen i onda je, nakon što je prihvaćen ceo, je opet poslat nazad. I time, to je taj primer drugi koji nam radi praktično, bukvalno kad otvorite sad screen terminal tamo, u tom primjeru sve što budete kucali ćete dobijeti, vidjet ćete šta kucate. Zapravo, to je... Morao sam restartati, apio init, onda ide... Ne init je samo ono... Semplaš na polovici... Da, znači po istoj frekvenciji, ali samo gledam u... Ja sam također vidio serijske implementacije koje semplaju tipa 4 puta ili 8 puta. Kad? To je znači naravno ako želiš da budeš siguran, ako želiš da imaš varijabilni, pošto možeš ti da napraviš da ti skontaš koja je brzina. Da, ako try about it. Znaš, ja kažem, ja uvek samplujem kao da mi je, ne znam, 115.200, ali ja mogu da skontam iz bitova koji mi stižu, znači ja znam koliko mi start je dugačak, tako da znam ako je radim sporije, ja mogu da se automatski prilagodim i da radim na manjim brzinama. I onda to možeš da koristiš, onda sampluješ praktično više puta i gledaš gde si. Malo je komplikovanije, ali može se napraviti. U principu bi mogao, malo je, da, moraš dobro da razmisliš šta ćeš da gledaš, odnosno koliko brzo treba da sampluješ. Verovatno treba malo brže od 150-200, možda 2 puta ili da bi bio siguran za sve baud rate. Ali možeš da dinamički baud rate, da napraviš time recimo. Možda spomenuo, možda mi je promaklo, kad je wire nešto, kakva razlika je među wire i leg? Da, ovako, znači wire je bukvalno wire, znači to je žica, znači to je spoj između dva, znači to je, da kažem, stvarno žica i to možda smatraš temporary variable. A reg je stvarno registar kome kažeš, definišeš koji je, i on je flip-flop, on se obično, znači, kad prođe sve optimizacije, tako može se desiti da nešto nestane, ali u principu znači ako se ništa ne optimizuje, on ostane registar i ostane flip-flop. I ti bukvalno imaš, on je sekvencijalni element. A wire je bukvalno žica, konekcija između dve. I ti sada, kada imaš nešto, neki modul, kao ovde recimo, taj modul ima output reg. To znači da on ima output registar u koji on upisuje, tako da taj modul ti gledaš kao da on praktično, njemu je izlaz taj niz flip-flopova, a ti recimo u top dizajnu imaćeš wire koji ćeš povezati sa tim. Ti ćeš uzeti samo žicom, ćeš praktično proći, ne treba ti registar, jer ako ubaciš registar, pa u njega dodeliš, onda dobiješ kašnjenje. Dobiješ jedan klok kašnjenja, zato što registar ne može dobiti odmah, nego će dobiti u sledećem kloku vrednosti, znaš. I onda ćeš dobiti kašnjenje, ali ako staviš wire, onda si napravio žicu praktično između te dve. Dobro da si spomenuo, pošto, mislim, najbitnije je da vam bude jasno šta je, šta znači. Znači, slobodno prekidajte i ako nešto tako sintaksno. Znači, ja kažem, znači ovo su samo neke osnove Veriloga, zato sam dao ovde, ovo je sa tog koleđa iz New Jersey, znači, bukvalno neki cheat sheet kome imate samo nabrojene, eto, da vidite šta ima, kako se koja komanda zove, ukratko napisano, može da bude dobro, onako, ako ništa drugo, znate šta da tražite na netu, treba mi ta i ta malo detaljnije da kažem i tako. Inače, ja bih se htio samo dodat žica kao wire. Nije onaj pojam obične žice koja je od bakra, pa tako da signal može biti drivan sa obe strane, nego zamislite wire kao jedno pojačalo kroz nju. Dakle, on ima jedan osjetljivi ulaz i jedan čvrsti izlaz iz njega i signali idu uvijek u jednom smjeru. Kad je assign, onda ono što je desno od assign ulazi u ovo što je lijevo, ali neće u kontrasmjeru. Da, znači on propušta u jedno, nema nazad. Nema nazad. Oni sad sinhroniziraju.
treba 2 tako. Validno ili preko izlaza? Mislim, u kojem trenutku ovaj pošalje... Kada dobije, znači kada je dobio podatak, odnosno kad je stigao stop bit, on je došao do kraja, on je tada, znači data koji je na izlazu je sada validan i taj signal valid je jedinica, tako da ja mogu to da koristim kao ulaz transmita, da mi je to nešto što treba da šaljem. Čim dođe sledeći bit sa ovog, ovaj će da bude 0, tako da ovaj više nije valid i on neće ga slati. Tako da uvek dobijem onda... Kad se restira to. Da, jer praktično čim, on zapravo, pošto on stalno broji, znaš, meni ništa ne stiže, ti ništa ne šalješ, ono odmah postaje posle toga 0. I onda više nije validan ovaj i neće puniti, neće slati 10 karaktera, nego će slati samo taj jedan koji stvarno dobije. Tako da to je recimo, serijska veza je praktično jedna od najjednostavnijih za implementaciju na ove. Sad, ono što imate dosta vas na bordovima, neki da, neki ne, je ovaj SPI display. Sad, naravno, SPI display komunicira preko SPI protokola i sada, to je, da kažem, jako zgodan protokol, zato što imamo clock koji mi drajvujemo, znači mi kažemo kojom brzinom ćemo da šaljemo informacije i imamo, znači u ovom slučaju ćemo mi biti master, znači mi ćemo biti ti koji ćemo da drajvujemo ovaj SPI display i ovaj MOSI to je master out slave input, to nam je izlaz, a MISO nam je master input slave output. I imamo opciono kontrolni signal kojim govorimo da li je praktično selektujemo odgovarajući device. Znači, taj signal je opcijon zato što ako imamo jedan device, onda nemamo šta da selektujemo. Sad, kako to funkcioniše? Znači, mi imamo neki registar koji, znači imamo neku osmobitnu vrednost u ovom slučaju koju želimo da pošaljemo. I sad šta mi radimo? Mi šaljemo bit po bit i kako shiftujemo jedan bit pošaljemo, znači sa slave strane taj isti bit primi. I bukvalno u ovom slučaju i takođe ovaj deo što nam sa slave strane poslednji bit, odnosno je taj prvi koji će nam doći. Tako da mi u principu u isto vreme kad šaljemo, mi zapravo i primamo podatke. Tako da možemo da radimo dvostranu komunikaciju, ali master diktira brzinu komunikacije i praktično koliko podataka će I sad, to je dosta zgodan način komunikacije i recimo koristi se za kontrolu recimo microSD kartice takođe. Znači, bukvalno imate SPI interfejs ka njima i vi bukvalno šaljate podatke. Znači, samo morate da znate on-top protokol. Znači, kao što ćemo i ovde morati da znamo, znači, ja nisam znao za ovaj konkretan display kako se inicijalizuje, ja sam lepo našao kod i ja sam lepo pogledao inicijalnu tu strukturu i kopirao, napunio i krenuo to da šaljem. To sam ja isto tako napravio, nisam ja to... A neko, taj prvi je uzeo to isto iz dokumentacije i prebacio i to tako, znači, možete se čitati dokumentacija, a ne mora. Znači, ono što je ovde dosta jednostavan protokol i sve se svodi kao i kod serijskog našiftovanje, ali sreće ovde što mi praktično nemamo neko brojanje, da kažemo ozbiljno, nego, mislim, mi diktiramo frekvenciju, ali u ovom slučaju, šta sam ja radio, pošto ovaj display je, što kaže, može da radi i na 12,5 MHz, to je 12-25 MHz. Ja sam sad uzeo 25 MHz, podelio sam 2, to je tu 12-25, taman. Znači, taman smo tu negde na limitu, znači čak gledao sam da li možda delimo sa 4, nema potrebe, znači to radi. Sad, vidjet ćete tamo ima, u dizajnu postoji jedan fajl koji se zove pll.v. Taj pll.v, to je praktično fajl koji instancira jedan hardverski modul, to je Phase Logic Loop, znači on služi za generisanje kloka. Sad, kako to radi?
To radi tako što vi imate ulazni klok koji je, jeli, u ovom slučaju 25 MHz. Sad, on ga množi sa nekim brojem i deli sa nekim brojem koji je parametar. Sad taj opseg množenja deljenja zavisi od mogućnosti tog FPGA. I u principu vi recimo možete da kažete ok, pomnoži mi to sa 10 i on ćete dobiti 250. A možete da kažete, ako mi treba, ne znam, neka čudnija cifra, ja mogu da pomnožim sa 6 i podelim sa 2, pa sam onda dobio nešto, ili mislim sad neke kombinacije, znači tu gledate kako, s čime množite, s čime delite, da bi dobili što približniju cifru toj frekvenciji koju želite. Sad, recimo, ako drajvujete VGA monitor, tu vam je potrebna frekvencija za 640-470, treba vam 25 MHz. Super, imamo 25 MHz, ne treba mi ništa. Ali, drajvujete neku drugu rezoluciju i sad tu treba 75. Znači, ja sad moram da pomnožim to sa 3. Da bi dobio pixel clock, moram da pomnožim sa 3. I onda to koristim, znači, napravim PLL element, postoji komanda ECP-PLL i to je mali tool koji vam omogućava da generišete ove fajlove, znači date mu input frekvenciju, date mu output frekvenciju i date mu ime fajla i on vam generiše taj PLL fajl sa sve setovanim parametrima da biste dobili tu frekvenciju što ste tražili. Naravno, tu ima mogućnost da dobijete više izlaznih frekvencija i tako, to smo koristili posle u ovom HDMI primjeru. Ali ovo je čisto da znate, znači da postoji taj jedan, to je zapravo, to nije digitalni, to je analogni blok. Znači, to je analogna tehnologija kreiranja, znači, oscilator praktično unutar samog čipa. I on ima mogućnost programiranja, znači vi ovim njega samo konfigurišete praktično kako će on frekvenciju dati na izlaz. Koliko takvih klopova može imati? 4 bloka, a svaki blok daje 4 izlaza. Drugim riječima, 16 frekvencija se može generirati. 16 različitih, znači možda napraviš clock generator, bukvalno da na onim GPIO izlazima, da generišeš i da imaš da napišeš neki svoj uređaj tipa za generisanje frekvencija različitih u određenim setovima tipa Znači ti to možeš dinamički da, mislim, on fizički će da broji do maksimuma nekog, a ti možeš sa deliocima onim da ga konfigurišeš da napraviš u tom, da deliš tu frekvenciju sa gomilom još broja, tako da dobiješ wide range. Ne možemo ubrzati. Možeš da ubrzati, znači ti imaš 25, možeš da dobiješ 250. Možeš se 10. Znači ti dovedeš 25, a izlazi ti 250. Sad izvinim se. Je li maksimum 250? Vidi ovako, 400 je po dokumentaciji maksimum, ja sam ga overclockao na 433 i radilo je kao daljinski upravljač, znači može malo i više. Čekaj, to je koliko množite? Od 25 do 433? Pa ne znam, evo možeš pogledat kod mene. Kako on radio? On uzme nešto fazni pomak? On ti uspoređuje ulaznu frekvenciju sa svojom proizvedenom frekvencijom, s tim da ti tu usporedbu možeš utjecati tako da je malo dijeliš i malo množiš sa time, tako da se on uspoređuje sa manjim ili većim brojem i onda se on pokušava drajvat brže da bi ta usporedba prošla, kužiš. I tako da ako povratnoj vezi smanjuješ i dijeliš, on će se zapravo siliti da radi brže i ići će na višu frekvenciju. To ima do nekih limita, a onda sad već u dokumentaciji. Zapravo u reverse engineeringu su oni tu nešto skužili. Da može. Uvijek može više. Malo znači, više, da. Ima tu nekih stvari koje proizvođač namerno limitira i to je naravno oni hoće da se ograde od što kaže i tu, znači moguće u bitstreamu napraviti, što kaže David, da moguće napraviti takav bitstream da bukvalno odlemi FPGA sa borda, zato što može dovoljno dobro da ga zagreje, znači da napravi se dovoljno broj tako se zagreje da se bukvalno odlepi. I to je legenda da to uspjelo. Bicim za skidanje, znači hoćeš se skinuti i remove. Bukvalno se remove skine, tako da, znači svašta je moguće. I naravno, znači ima tu jedan mali primjer, znači to je bukvalno samo bila za protokole za SPI, to je samo da vidite kako ta SPI komunikacija radi. Znači, mada mislim da nam je, što kaže, interesantnije da pogledamo da mi zapravo generišemo video signal.
Znači sad nije nam toliko, možda koliko, ovaj SPI, ovo nam je dovoljno, mislim, da razumete, u principu radili ste sa SPI-em, verovatno i na Arduinu, na sličnim, ako ste bilo što radili s hardverom, sigurno je nešto bilo sa SPI, tako da, ono što je interesantno, što FPGA može, a Arduino na mišiće, je generisanje videa. Naravno, zašto? Zato što mi možemo da generišemo signal na 25 MHz, znači i da ga menjamo real time, tako da generišemo sliku 640, 470 bez ikakve problema, možemo da generišemo i, kao što smo rekli, Full HD preko HDMI u 30 fps, znači, doduše, nemamo memoriju da stavimo neku sliku, pošto ne može da nam stane, ali možemo stavimo tekstualni mod i da napravimo veliki display i da pokažemo da to radi. Sad, znači imamo ovde svaki primer u video sekciji će nam biti za dva različita načina. Sad, ja ne znam da li neko ima HDMI, od vas ovde nema, možda ima i jedan, možda... Ovo jedan ćemo da vidjeti ovde, a vi probajte onaj SPI primjer. U principu, svi primjeri uradio sam na obe strane i u principu možete da radite iste. Malo je drugačije, samo zato što imamo različitu rezoluciju i imamo različit broj boja. Ono što je na SPI-u, znači mi imamo 96 piksela puta 64 piksela i konfigurisano nam je kao da imamo 8 bita za boje, znači imamo 3 za crvenu, 3 za zelenu, 2 za plavu. I to je neki standard. I sad šta mi radimo? Mi pošaljemo neku sekvencu od nekih 43-4 inicijalna bajta i sa njima mi praktično konfigurišemo screen da se uključi, da se setuju odgovarajuće, to jest prvo ga isključimo, setujemo u kom modu radi, setujemo mu intenzitet boja, kontraste, znači sve. I time smo praktično doveli do toga da nam je display spreman za prikaz i sad svaki sledeći bajt koji šaljemo, mi zapravo šaljemo jednu tačku, jedan piksel. I bukvalno, znači ovde nam treba 96 puta 64 bajtova za jedan screen. Sad, mi ćemo to da radimo na praktično 12 MHz, 12-25 MHz. Da, pričamo o OLED-u. Znači, i to nam je dovoljno da ispišemo jedan screen. Kada završimo procesiranje tog screena, prelazimo na sledeći. Sad, znači prvo ćemo malo teorijski samo ovaj deo da razradimo. Znači, to nam je SPI video. Znači, tu bukvalno imamo inicijalizaciju i posle samo piksele. Znači, imamo uvek samo visible area šaljemo. Nema tu nikakvih drugih podataka posle inicijalizacije. Ono što imamo na VGA, znači, zašto pričamo o VGA? VGA nam je osnova svih ovih posle koji su nastali, tako da recimo i HDMI je zapravo u osnovi ima VGA signal generator, plus što imamo još, to ćemo objasniti koje blokove, DVI, sve to isto na kraju, znači logika je isto. Sad, to je malo stvar komplikovanija. Znači, ono što spominjao si, šta se, da praktično, kada se radi prikaz, mi imamo vertical front porch, znači to su nam linije koje se prikazuju pre, zapravo, visible area, u kome praktično mi se vraćamo, mi praktično krećemo, spremamo se za prikaz na ekranu. Onda imamo horizontal, znači to je praktično, pripremamo CRT mlaz, bukvalno, znači ovo je od CRT-a isto. I kad dođemo do visible area, onda tek idu pikseli, znači onda su pikseli koji se prikazuju, onda dođemo do ovog back porcha, znači mi se sad vraćamo nazad, i u tom periodu znači mi vraćamo mlaz praktično od CRT, vraćamo se nazad i imamo taj kao signal za sinhronizaciju, mi ga generišemo signal za sinhronizaciju da bi naš monitor znao praktično da uhvati kao kad je kraj reda.
I u principu onda sledeći red opet tako i na kraju imamo opet isto taj vertical backwatch i vertical sync. Znači to su praktično taj deo, ako je ovo 640-480, ovo je negde preko 800, a ovde je otprilike 800-600, da kažem, tu približno je. Znači nije toliko, ali tu je negde. I to je taj area koja zapravo vi većinu taj deo piksela vi ni ne vidite. I to je nešto što se, znači vi u tom periodu ne bi trebali da šaljate ništa, zato što možete narušiti sinhronizaciju i tako. Sada, znači ono što, kako mi to radimo, pa ništa isto, brojimo. Znači brojimo znači postoji sajt na kome se mogu naći standardne vrednosti. Znači ako mi treba 640-480, onda treba da generišem, pixel clock je 25,125 MHz, ali svaki monitor će radi sa 25 MHz, tako da nikakav problem. Znači to koristimo kao 25 MHz, imamo koliki nam je front porch, koliki nam je back porch, i za horizontal i za vertical, i imamo kolika nam je visible area, i praktično šta mi radimo? Mi uzmemo, brojimo, ne šaljemo ništa ovih toliko linija, onda ne šaljemo ovaj deo horizontal, onda šaljemo data, onda nam je data aktivan i tada rokamo piksele, znači samo izbacujemo, dođe spustimo signal, čekamo, pošaljemo horizontal sync da monitor zna. Znači kad se završi da spustimo na nulu, sad smo sigurni da je monitor skontao da je kraj reda i onda idemo tako svaki red. I onda na kraju vertical sync opet podignemo, spustimo posle određenog vremena i mi smo generisali praktično signale onako kako treba da bi monitor mogu da prikaže tu sliku onako kako smo mi mislili. Sad to malo ovako, nije baš jednostavno, ali znači možete proći kroz to kako izgleda interno, ali sad za ovu demonstraciju vam to neće biti potrebno, a pokazat ću vam posle zašto. A kad smo kod HDMI-a, tu je sad malo drugačije. Tu je, znači, mi imamo, praktično imat ćemo isti taj VGA signal generator, ali ćemo posle toga ići na TMDS transmitter, koji će da uzme te 3 boje za taj jedan piksel, pa će da ih serijalizuje, pa će da ih pusti preko LVDS signala, pa će to da pređe na drugu stranu, pa će tamo to da raspakuje, pa će opet da gleda to kao VGA. Tako da, zapravo nam HDMI služi samo da bi to preneli na nekoj drugoj frekvenciji, na neki drugi način, ali smo time dobili mnogo stabilniju sliku, mnogo oštrije. Znači, taj signal dolazi najmanje oštećen preko HDMI. Ovo što ćete vi vidjeti kroz primere, koristit ćemo ova dva bloka. Znači, imamo SPI video blok i imamo HDMI video blok. Šta oni svi imaju? Znači, oni imaju neki clock na kome rade, u ovom slučaju ćemo koristiti oni 12, 25, a ovdje ćemo koristiti 25 MHz. Ovo OLED, to su nam bukvalno veza ka OLED pinovima, a ovi GPDI, to nam je veza na HDMI. Znači, bukvalno, ovo nam je komunikacija od našeg modula koji šalje tu sliku, ali ono što je nama interesantno je da on nama daje x i y koordinatu, a mi njemu za tu x i y koordinatu treba da vratimo color. Znači, to je sve što mi radimo. Znači, sad ćemo vidjeti kako ćemo mi da generišemo neku sliku. Znači, drugim riječima, slika se generira tako da se treba proizvesti funkcija koja iz x, y koordinate daje color i mi smo riješili... I mi smo završili generisanje slike. Znači, to je to. Tako ćemo da radimo. Znači, slika se stalno iscrtava, a naša funkcija treba da vrati boju za odgovarajuću tačku. Sad, naravno, najjednostavniji primjer je... Konstant. Ima Night Without Stars. Takozvani, to vam je pošaljete nulu, dobijete crno i to je nebo bez zvezda, što kaže, idealno, to je screensaver čuveni. Sad, pošto to se ne vidi, onda smo ovdje stavili plavu boju. Sad, kad stavite plavu boju, znači ovdje, pošto je osnova bitna i pošto smo rekli da su posljednja 2 bita, znači ja sam rekao, ok, ajde, neću baš najjaču plavu, ali stavit ću 2, znači da sam stavio 3, to bi bilo još plavnije. I dobit ću neku plavu boju na SPI displeju.
Ali ako, i kao što vidite, ova sad funkcija ne zavisi od XY, je tako? Zato što mi ne treba XY, ali hoću da mi ceo ekran bude takav. Znači, apsolutno mi je svejedno. I u ovom drugom slučaju šaljem 24-bitnu paletu, zato što HDMI output nam ima 24-bitnu, da ne koristim 24 bita, tako? Mislim, kad je tu. I zato je ta razlika, znači to nam je jedino. Znači možete probati sad, ako imate SPI display na bordovima, možete probati ovaj primjer, što kaže i... A bez displeja mogu se uštekati u monitor i isto probati. Znači HDMI isto može da radi i znači sad, ajde, jedna boja, mislim, to vam je više test radi, ne radi, znači mi sad znamo da je uspostavljena komunikacija. Sad šta je razlika? Znači mi ovde, pošto je ovo SPI display, plava boja, znači on radi. Ali mi sad stalno crtamo tu plavu boju. Znači ja konstantno šaljem nove, znači nije ono tipa da se ja sad prekinu da šaljem. Znači šta radi se ono u Arduino i tako, obično oni pošalju jedan screen i onda ga ne šalje dalje, zato što štedi komunikaciju, koristi vreme za nešto drugo. Mi ovde možemo da se bahatimo bukvalno i da šaljemo non stop. Ja stalno updateujem screen, iako šaljem jednu boju, znači ja šaljem svaki piksel non stop. Znači na toj frekvenciji. Znači to nam je ovo. Evo sad šta je sledeće? Checkers. Jeli? U narodu poznat kao šahovnica. Ali, sad to je to. Sad šta je fazno? Znači imamo, zašto se ovde malo razlikuje? Imamo XOR. Zašto je stavljena operacija ekskluzivno OR? Zato što želimo da kada je treći, odnosno četvrti bit, x, y koordinate, kada su, oba 0 ili 1, onda želimo da oformamo, a kad nisu, kad je jedan razlik, onda želimo da je, i tako smo praktično dobili ovo neizmenično i po jednoj i po drugoj osi. I sad možete se tu bukvalno igrati, znači možete da stavite ovdje drugu boju, dobit ćete različitu šaru. Možete da stavite da je ovaj jedan širi, jedan uži, pa ćete dobiti malo efekat neki. I to je bukvalno, znači mi sad statički generišemo sliku, znači mi nemamo tu sliku u memoriji, nije frame buffer. Znači ta slika nigdje ne postoji, ona je samo funkcija ulaznih i izlaznih. I to je zapravo kako je najbrže za generisanje slike i možete da generišete Full HD sa ovim, isto zato što nemate problem sa memorijom, zašto ništa ne čuvate. Znači probajte malo da modifikujete primer, napravite znači bukvalno možete da povećavate, da spuštate, znači ovo možete staviti neku drugu funkciju. Znači možete staviti AND, pa ćete dobiti samo tamo gde su obe jedinice, ćete dobiti, ali ćete izvedete drugačije slike. Znači to su, sad krećemo, znači čisto da objasnimo da su to vrlo jednostavni primjeri, znači ovde sad nam je, znači isto imamo ovo kao trikolor, pošto to je ono kao tipično francuska zastava trikolorija, one su i bukvalno, znači ovde zavisimo od X, znači ja kažem, ne znam zašto, ali ja volim ove terminalne operatore, to obožavam kad pišem u ceo da stavim sve u jednu liniju, pa posle skonta, posle kome treba, ako mu je trebalo, mogu je napisati samo ili mogu ovako. Ali ovo je jako zabavno, zato što tačno vidiš, znači ja uzem, ako je manje od 32, onda 2, ako je manje od 64, znači onda FF, inače je, i tako se podelio praktično na 3 dela, i dodao sam, mogu se da podelim vertikalno, po Y, znači isto samo morate voditi računa o rezoluciji. Znači zapamtite da je ovde rezolucija 96 je horizontala, 64 vertikala, a tamo je 640, 480. Tako da na HDMI-u malo ipak imate veću slobodu da tu. Znači vi sad možete napišete maksimalno komplikovan izraz ovde i on će generisati u sliku. Znači to je image generator. Sad u principu tu imate one test patterne. Ono kao na TV program, ranije kad je bilo ono kao nema ništa, onda ide test pattern. To možete napraviti tako, to su obično tako neke funkcije, zašto to njima bilo lako da naprave i onda, što kaže, treba samo naći koja je. I staviš i to je to. Znači u principu to je najjednostavniji način kako generišete sliku. I u principu, vidjeli ste da ovdje taj SPI video, recimo blok, ja sam njega stavio samo u onaj
iznad direktorijom i stavio sam link, bukvalno simbolički link do njega, tako da svi ovi, ako nešto menjate, znači ja meni je to zgodno za razvoj, znači našao sam sad neki bug jer sam teo nešto da pročistim, da bude linting da prođe lepo, a onda da ne bi menjao na 100 mesta, samo menjam na ovom jedno mesto, ovi svi ostali primjeri će koristiti taj. Tako da slobodno možete iskoristiti, znači ako pravite nešto sa SPI videom, iskoristite taj blok i jednostavno vi napravite svoj generator video signala, znači pokazat ćemo, posle ćemo doći do nekih, da kažem, komplikovanija. Sad, slika ko slika, jeli? Nije sad nešto preterano, a mi možemo da pišemo i tekst. Sad, kako pišemo tekst? Tekst je malo, nezgodan, zato što sad za njega već moramo da imamo neku memoriju. Znači, mi moramo da znamo kako se piše koje slovo, koji znak. Sad ovde, da bi to mogli da prikažemo, moramo da imamo memoriju, znači u kojoj ćemo da čuvamo svaki karakter. Sad, ja sam napravio tu jedan mali memory blok koji učitava iz fajla VGA font. Znači, neki od IBM standardne, prve IBM-ove VGA grafičke kartice smo izvedili i to je licenciran IBM. Mislim da se IBM neće žaliti, pošto to pare, oni su to, mnogo puta su oni to prodali, što kaže, tako da... Tako da, u principu, nije baš ovako, znači, tamo je 8x16, pošto na VGA je 8x16. Sad, to znači da na ovom našem malom displeju baš ne može puno teksta da stane, ali tako? Može da nam stane 4 reda i to je to, znači 12x4. Ali, to je taj veliki font. Ali, mi možemo stavimo mnogo manji. Znači, ja sam sad koristio ovaj font zato što mi je on zgodan posle i za HDMI primer, pa sad da ne bi ovde bili, tamo bi nam oči ispale da bi gledali. Znači, bukvalno je, sad, to ste videli, to znači bukvalno prikazuje jedno slovo, šta radi? Znači, imamo memoriju u kojoj imamo, možda je zgodno da prebacim ja ovako, da vam pokažem na kodu. Samo moment, da li mogu ovde da ga, ovde mi već, ovako. Evo ovako, ja ću da otvorim ovde, čisto što će biti zgodnije da pokažemo ovaj primer. Znači, što neće zoomira. Ovako ću... Ne radim kad da... Ali 200 istina od jedan put ništa. Ne, nije polifoni. Mislim, mogu bi biti, ali treba malo doraditi. Evo ovako, čisto što tamo je malo, ovde će ovako biti zgodnije da vam pokažem. Znači, kako smo, ovo vam je tipičan primjer za ROM modul. Znači, mi želimo da imamo neku memoriju, koja je read-only. Sad, kako ćemo to da radimo? Mi ćemo da stavimo ovako nešto. Znači, imamo neki storage koji je 8 bita, ali je dugačak 4 kilobajta. Znači, ovo nam je dužina. Znači, to je malo, vidite, drugačije. Znači, ovaj registar je 8, ali on ima još jednu dimenziju, to je znači dvodimenzionalna, i on ima dužinu od 4 kilobajta. I mi njega hoćemo da inicijalizujemo, znači, to se radi u initial bloku, ali ono što ja želim je da učitam, ovo je Verilog konstrukcija, učitaj mi u memoriju kao file, hexa file, u kome je definisano, koji se zove tako i tako, stavi ga u store. I ovo bukvalno kada se pravi, kada Jozis učita, on učita ovaj file, učita taj font VGA i onda praktično popuni inicijalne vrednosti za ovaj registar, stavi na te vrednosti koje pišu u file. Sad, kako taj file izgleda? Pa, možda bolje ovako.
sad ću da vam pokažem. Znači, taj file je ovako, bukvalno, znači ja imam za svaki, znači ovo je sada prvih 16, ovo je karakter 0, pa onda karakter 1, pa karakter 2, pa tako sve. Znači on bukvalno ima 4 kilobajta bitmap bukvalno za 8 puta 16, znači imam 16 bajtova po jednom karakteru koji mi opisuje svaki karakter. Znači imam 256 karaktera i to je to. E sad, kako ja čitam tu memoriju? Kako ja čitam tu memoriju? Pa ništa, imam always block i kažem za praktično na clock ćeš mi iz stora na adresu koju si mi dao na ulazu staviti to na data output. A to data output je registar. I znači ja ovako, praktično na svaki clock, ako si mi promenio adresu, ja ti odmah dam šta je na izlazu. Tako radi memorijski ROM čip. Mislim, odmah ti daje. Znači, nema ti nešto da... On je read only. Znači, on odmah da na izlazu. Tako da je ovo... sad, kao što vidite ovde je sad, to bi, kad bi neko ovako uzeo, pa da, kao to ću staviti, imam 8 flip-flopova za 1, puta 4096, to će da bude onako popriličan broj, jeli. Međutim, toolovi su malo pametniji i oni kažu, ovo vidim da je kao veći storage, imam clock i to se čita, znači vrednost se uzima, zavisi od neke adrese i to se samo bukvalno čita. I onda on zna da on instancira, da prepozna praktično memorijski blok i to će biti neki koji je custom za Lattice, postoji memorijski blokovi i on će njega konfigurisati tako da on to radi ispod haube za vas. Znači, mogli smo mi ovde ručno da stavimo, da instanciramo sve te blokove i da ih popunimo, ali to bi radilo samo na tom Latticeovom ECP5 čipu. A ovaj dizajn radi na bilo čemu. Znači, samo zavisi od tula kako će on, znači, a on ako ima blok RAM, on će ga iskoristiti, a ako nema, on će probati flip-flopove, a ako nema dovoljno, on će reći, ja ovo ne mogu da postavim, ovde ima previše. I to je bukvalno, znači, to nam je RAM. ROM, izvinjam. I time smo praktično dobili taj primer, znači, mi smo samo iščitavali slova i šta smo ovde još radili? Imali smo, sad ovde je tamna pozadina, malo sitnije slova, pa se to ne vidi, ali evo ga. Iskopirat ću taj najvažniji blok. Znači, isto imamo funkciju, ali šta radi? Mi smo pre toga već stavili 77, to je veliko slovo M, u zavisnosti od y, znači od y koordinata uzimam poslednja 4 bita. To mi je onih 16 linija, pošto mi je svaki font mi je 8, znači imam 8 puta 16, znači ja i želim da mi se tačno poklapa praktično, tako da mi je dovoljno da od y koordinata samo to uzmem, ja ću dobiti adresu, već deo adrese, znači znam koju liniju želim da prikažem, ali na to moram dodati i tih koji karakter, tako da ako spojim ta dva, znači uradim konkatenaciju, ja ću dobiti tačno bajt koji mi opisuje tih 8 bita koje treba da prikažem u tom momentu. I to mi samo zavisi od ove koordinata. A sad dole, vidite ovu funkciju, znači ovo je data out, znači ja ću uzeti pa ću onda iskoristiti od x-a 3 bita, pa ne znam, od sedmice ću oduzeti, zato što oni su meni ovako sortirani, a ja idem s pogrešne strane ga zapravo prikazujem, i onda moram da oduzimam i moram da dodam još ovaj jedan za sinhronizaciju, zato što će mi se malo smakne, jer ja dobijam prethodni x, y, a treba da crtam sledeći. Pa je onda... I onda mora da se misli unapred. Znači, i to je to. I onda u zavisnosti od toga prikazujem praktično ili belu boju ili crnu boju. I onda sam dobio taj karakter da ispišem. Znači, to je sad malo onako već smo došli do nečeg što baš nije naivno, da kažem. Već imamo neku memoriju, znači čitamo iz te memorije, vučemo tu sliku, znači ovo mi možemo da gledamo kao sliku. Znači mi imamo bitmap koji je font i mi uzimamo parčiće.
i prikazujem. I sad malo ćemo da, sledeći primer je, ok, naravno da, sad kad želimo nešto prikažemo, sad nećemo mi sad prikažemo isto slovo na celom ekranu, ali tako. Mi bi želeli nešto malo ozbiljnije, a to je, znači moramo da imamo neki buffer. To vam je ovaj primer 0.5. Znači, kod njega, znači onaj deo za to, ovaj deo ispod će nam biti isti, ali ubacit ćemo još jednu memoriju. Sad, ovde imamo 48 karaktera, znači imamo 12, imamo 4 reda puta 12, i to je 48, znači to nam je dovoljno. I šta ćemo mi da radimo? Pa ništa, evo ovo da bi prikazali ABC, ja ću da uzmem i da, inicijalizujem to na space karakter, znači prazno, čisto da bi bilo ono baš prazno, pošto 0 je neka sličica, i stavit ću na prva 3 mesta, ću staviti A, B i C. I praktično ću dobiti tako nešto. A onda, bukvalno tu memoriju ću koristiti, neću čitati tamo, znači malo se razlikuje ovaj deo, znači, da, samo ovaj deo ću da iskopiram, praktično dobro, uzeo sam onaj pa sam, da, ali ovaj deo nam je malo drugačiji, znači ja neću čitati više, neću staviti konstantu za to šta prikazujem, koji karakter, nego ću uzeti ovako, uzet ću iz te memorije, ću iščitati koji je to, na kojoj sam ja sad poziciji. A pozicija je ono, y podelim sa 16, jeli, x podelim sa 8, i ovo pomnožim sa 12 da bi dobio ono, pošto to mi je, ceo buffer mi je 40 bajtova, nemam baš puno, i ovo će da radi. Znači, ovo će bukvalno da prikazuje sve iz tog buffera. I šta god vi stavite u taj buffer, to će se prikazati. Znači, to je, sad, ono je RAM, ali zapravo je ROM, pošto nismo ništa menjali. Znači, svaka memorija je nama i ROM i RAM, ali zavisi od nas da li mi menjamo ili ne menjamo. I tako mi određujemo zapravo da li pišemo u to ili ne pišemo. I to je znači neka stvar, sad vi možete tu eksperimentisati u principu, ovo je sad statički, sad to, interesantno, koliko je interesantno, ali šta smo mi sad do sada učili? Znači mi smo radili onaj serial, je li tako, receive. Zašto sad to ne bi spojili? Znači mi sad možemo da uzmemo i da, ono što smo dobili preko serijskog porta, da to uzmemo i da popunimo taj buffer. Znači, to nam je jedna od ideja. Spojimo ono što smo naučili, znači, preko serijskog ćemo poslati karakter, upisat ćemo ga u prvu memorijsku lokaciju, povećat ćemo, odmah posle toga tu memorijsku lokaciju, tako da, i onda praktično mi kroz jednu granu punimo tu, memoriju, menjamo memoriju, a ovaj deo za display će nam praktično ostati isti. Znači, mi ovaj deo ništa ne menjamo. Samo menjamo kako smo inicijalizovali, znači, inicijalizovat ćemo je na prazno, a onda ćemo je menjati dinamički. I to nam je ovaj primer sa, samo da vidimo ovde da li smo, ja sad ovde, mislim, ovo ću preskočiti zato što mislim da je mnogo bolje da vam pokažemo kako to radi na terminalu. Što vam je onaj terminal primer? Znači, uzet ću ja ovde, ću iskopirati ceo, znači, malo je sad ovde, malo sad ovde je malo veći kod. Znači, ali kao što vidimo ovde, znači, inicijalizujemo sve na prazno, znači, hoćemo da bude space karakteri. Ovaj receive, pošto sad radimo na 12,5 MHz, onda moramo da shodno tome držimo tu frekvenciju, pošto smo na 25 podeljeno sa 2, zbog SPI-a, onda moramo tu frekvenciju da koristimo. Znači, to, inače ćemo raditi da izračunat ćemo pogrešno baud rate. Mislim, možemo i stavimo ovde bilo šta, papir, mislim, kod trpi sve, ali neće da radi. A čekaj, ne bi mogo staviti gore 25 MHz? Pitanje, ne znam da li bi za ovaj SPI driver stajalo da kao on bi trebao da može da radi do 12, mada je radio i na 25, ali nisam ja to baš da sigurno. Ja i Davor smo ga natjerali na koliko je onda kad je počeo smrditi. Da, mislim, on neće svaki, ali sad ovisi o tome, o modelu. Možda prođe... Kupite ih 10-15, znači 5, njih će raditi na 25. Ali ostalih 10-12 neće htjeti, nego će 12, imao sam jedan koji nije toliko, trebamo i 6. Ali dobro sad. Uglavnom 12 je neka norma da je to. Ne, mislio sam samo za UART.
ovom tu Da. UART-u koji ima da li smo mogli? 25, Znaš kako, kao nije dobra da, praksa. u principu nije dobra praksa zato što onda ćemo dobiti to, možemo dobiti metastability. Da. Znači, on nam Imaš sada dva, radi da. na drugom kloku, znači, taj blok nam daje izlaz, što je još gore, znači, on će raditi komunikaciju, znači, on će dobiti taj, ali ovaj deo komunikacije, znači, ja kad stavim UART out, on radi sad na drugom kloku, on će se možda će biti dobar, možda neće. Uglavnom će da radi, ali možemo da dođemo u taj metastability problem. Zapravo odgovor je ne. Odgovor je ne, mi to Ne. ne želimo da uradimo. Želimo da nam sve se vrti na istoj frekvenciji, želimo da ovaj CLK ovde bude taj i da ovaj CLK bude ovde taj, znači da mi se slika generiše, da mi ROM čitam iz tog i želim sve na istom, inače imam problem. Da, to je dobra praksa, znači ako imate dva modula koji komuniciraju na nekakvim protokolom sinhrono, želite da oba budu sinhronizirana sa istim klokom. Ako su klokovi različiti, morate imati međumodul koji radi cross-clock sinhronizaciju. Da. A to ne želimo imati sad bez potrebe. Da, to je ono zato što nekad stvarno jedino tako može i onda se to, ali onda to se napravi se sve se instancira ručno i onda ne dozvoljava se znači sve se... Ali sad recimo ovde, šta mi sad želimo? Mi sad želimo da na odgovarajuće mesto upišemo, pravu stvar. Sad kako se ja to sad ovde smislio da uradim? Ja ću adresu u memoriji računati tako što ću imati neku poziciju x i poziciju y trenutnu, znači na terminalu, i izračunat ću tu adresu i onda imaću ovaj deo, memorijski modul će to što dobijem pisati na tu adresu. Znači što se njega tiče, on piše uvek na jednu adresu, a sad ona se računa, ali to je druga stvar. A imamo ovaj deo, ovo je malo veće, znači ja sad imam ovaj kad ovo je inicijalizacija, znači to je ono što sam rekao, ako imam locked signal, to mi je kao reset M, znači i to hoću da podesim, znači inicijalno pozicioniram se na početak, kažem da nije validno i state mi je 0. I sad, ako sam ja dobio karakter, ja kažem, ok, ako je validan, njega ću to će biti taj koji ću da upišem u memoriju i to ću da prikažem. Onda i pređem u stanje, pošto moram da to upišem u memoriju, moram da mu dam taj jedan clock da on to upiše u memoriju, pošto ga u sledećem tek čitam. Pa moram da ga zakasnim. Ne mogu sve odjednom. A ovde računam koja mi je pozicija za sledeći. Znači ja sam sad upisao onaj na pravu, znači dao sam mu jedan clock vremena da on upiše to u memoriju i sad želim u sledećem clocku da povećam koordinate. Sad ja moram ovo, znači ako mi je x manje od 11, znači ne od 12 nego od 11, znači onda moram da povećam za 1, pošto mi je znači ja sam u jednom clocku pa malo, sve moram malo pre. I ako nije, onda to znači da sam došao do poslednjeg i onda povećavam y za 1. Sad, kao što vidite, ovde nemam ono da ja testiram sad da li je y prešlo 4, je li tako? A zašto nema? Zato što nema potrebe, jer meni tačno staje, znači, imam 4, imam 4 lokacije, imam 2 bita, razumeš da imam, i bit će mi dovoljno, znači kad uvećam za 1, svejedno nema veze, ovo će da pređe carry, ali nema veze, meni su ova 4 dalje dobra, znači tako da ne moram da vodim računa. Na HDMI primjeru ima i ovaj deo, zašto tamo nije baš okrugao broj. I onda, ali šta se radi onda? Onda vi namerno napravite negde malo da je taj memorijski buffer malo veći nego što bi trebalo i onda možete da imate lakšu kalkulaciju, zato što ovaj deo za kalkulaciju, kad je to množenje sa 12, ajde sa 12 još dobro, ali ima tako s nekim brojevima kad baš nije, skuplje je to nego da potrošite malo više memorije pa da to brže, da to radi neko shiftanje i tako. A shiftanje je bukvalno, znači, shift operacije, mislim, pokazat ću mi to posle, ali shift operacije, ja uzmem samo ovaj deo i znači, nemamo ja ništa drugo da shiftujem, znači ja samo uzmem parče i stavim, zalepim nula s druge strane i to je to, to mi je shift, to radim u jednom. Tako da, to je, ovaj deo je, znači, ovo je drugi deo, ovo je, znači, kompletno ostalo isto, kao što je i bilo. I, znači, time smo dobili da imamo mali terminal. I, znači, bukvalno, ako vi uprogramirate taj sad primer, moći ćete preko screen operacije da se, onako isto,
sad tu smo stavili koji je, znači, baud rate je isto 115-200, možete se nakačite terminalski na njega i sve što budete kucali će se pojavljivati na ovom malom displeju. I praktično imate ono interaktivni, znači kad pređete u sledeći red, on će automatski i krenut će, sad jedino što se ne briše, nema brisanja, znači ekrana. Ima, space ima. Pa ne, može space, ali rekao nema brisanja ono u smislu da će se obrisati nešto samo. Držiš space pa ceo ekran. Da, znači ako želite da obrišete ekran programski, znači kad dođete do kraja, znajte da to će da vas košta 40 blokova. Jer imate 40 lokacija koje morate, znači to ne možete jednom da obrišete, nego morate 40 puta da setujete memory space. 12 MHz nikog. Ali to se neće, znači, to je interesantno, mislim, ovde pričamo da te stvari su real time i onda zapravo shvatite da to nije nikakav problem, jednostavno nešto što bi vas na mikrokontroleru, možda da to ja preskočim, ovde vas baš briga, imate dovoljno resursa. Znači, to je, sad, ovako. Jel pratite? Ste se umorili? Niste? Dobro. Ajde onda da se razigramo. Sad ćemo, naravno, sad, možemo mi da napravimo video igru. A da bismo napravili video igru, zapravo, možemo s ovim da pokažemo da nama ni ne treba procesor uopšte. Ali zapravo, ima još jedan primer koji, ja nemam u slajdima, ne znam zašto, a to je onaj Sprite. Sad sam skontao, pošto je ovde bilo to. Ako startujete onaj Sprite, vidjet ćete da ima ono srce, koje možete pomerate levo-desno, ali to je čisto primjer isto sa ovom memorijom. Znači, tu je demonstracija samo da pokažemo da možete da prikažete i sliku. Slika je, namerno je stavljena da bude 64x64, ali u 4 boje, znači, ili u 16 boja, izvini, četvorobitna je paleta. Znači, u 16 boja i onda baš je namerno to odabrano da bi se prikazalo kako možete da praktično mapirate. Vi imate kompresovanu sliku na neki način, zauzimate znači mnogo manje memorije, znači imate 4 bita po pikselu, ali ste dobili to da možete da namapirate te boje na bilo koju drugu i praktično imate, kad čitate iz memorije, odmah konvertujete u drugu boju i time dobijete na HDMI-u isto nijanse crvene, ne znam, ovde isto nijanse crvene različite i to dosta lepo izgleda. Sad, ovde smo sad hteli da pokažemo da u principu moguće napraviti video igru korišćenjem onih onako funkcija assignmenta, znači da možemo da napravimo Pong. Sad, Daš pauzu prije Ponga? Naravno. Ajde. Pong ima Ja moram izgledati. Ajde. Ajde ovako preći ćemo bar ovaj deo Ponga i onda ćemo, evo ovako, znači šta imamo od elemenata za Pong? Znači imamo neki, imamo taj ceo displej. Sad, na tom displeju ćemo imati ova dva pedla, imat ćemo mrežicu. Ovi pedlovi će se pomerati, sad to je plavo, malo se sad ne vidi. Oni se pomeraju gore-dole, znači mi moramo da omogućimo da se oni pomeraju. I imamo lopticu koja će ići, praktično će se odbijati od ivica, udarat će tu i imat ćemo na kraju neki skor koji ćemo da prikažemo. Možeš uzeti tvoju lopticu sad. Tebi je baš loptica. Nisi krug na prvi. I šta nam je sad tu bila ideja? Znači, praktično, znači, upoznali smo se kako možemo da kontrolišemo sa batonima. Znači, to ćemo iskoristiti. Koristit ćemo odvojeno za jednog i za drugog igrača. Znači, ovaj gore-dole će baš biti gore-dole, a oni fire buttoni će nam biti gore-dole za drugog igrača. I tako ćemo pomerati ove pedlove. Sad, kao što vidite, to je box. Znači, ja sad ću ovde izaći da vam prikažem kako to izgleda u kodu. Znači, ova je vežba podeljena na 4, zapravo 3 dela, je sam Pong. To je move, ball i game. Ali ja ću otvoriti odmah ovo u game-u,
pošto tu imamo praktično ova cela logika je bitna. Evo ovako, stavit ću je ja u poseban ovako window. Sad, znači, kako ćemo zapravo iscrtati to sve? Pa, ako želimo da iscrtamo ove pedlove, ajde ovako bolje da uzmem iz onog, pošto se ovde sad već ima previše. Uzmemo ovako. Znači, da bismo dobili ove pedlove, znači, svaki od tih pedlova treba, znači imamo x, y koordinate i znači, ako mi je y koordinata u toj zoni gde mi se nalazi moj pedl, ja ću prikazati belu boju i inače idem dalje. Znači, sad ja uvek prikazujem, znači krećemo od onog što mora da se vidi, pa onda idemo unazad. Znači, ako prvo proveravamo jedan pedl, onda proveravamo drugi pedl. Znači, gledamo ovaj nam je na poziciji od 0, znači ovo nam je levi, znači on počinje od 0 i ide do debljine pedla, a onda visina je od njegova pozicija plus visina. I zavisnosti kako se to pomera, to će nam biti druge vrednosti, ali je funkcija ista. Tako da to možemo da uradimo. Crno ili belo. I onda je samo crno ili belo. Za drugi nam je bukvalno isto to, ali na drugoj x koordinati. Ali y je njegova y koordinata. I ono što smo još ovde kao, ajde nacrtat ćemo mrežicu. Mrežica je bukvalno, uzimat ću ovo, kao što smo tamo radili za check-in, tamo smo radili, uzimam bit 2, pa gledam, ok, ako mi je 0, to znači uzimam svaki, četvrti bit, znači ako mi je to 0, onda to znači da treba da napravim, da je to 1, a inače je 0. I bukvalno tako dobijem neizmenično, praktično kockice dobijem. I to je sistem kako iscrtavamo. I znači ako pokrenete taj move, primjer, vidjet ćete dva pedla koji možete da pomerate i imat ćete mrežicu. Znači to je, sad tu nema nikakve logike, ali nemamo lopticu, nemamo ništa. Sad mi možemo da dodamo tu lopticu. A ta loptica, ona ima neku svoju x koordinatu, ima neku svoju y koordinatu i ima neku svoju veličinu, tako da ona je četvrtasta, znači mi nju posmatramo kao neki kvadratić koji ćemo da se pomera. I bukvalno imamo eriju koja je, samo proveravamo da li smo na toj lokaciji i ako smo na toj lokaciji prikazujemo tu lopticu, ako smo van nje ignorišemo. I slična stvar je posle i za skor. Znači, samo što ćemo taj skor, tu ćemo iskoristiti ovo znanje što smo imali za fontove, pa ćemo imati tako malo stilizovane brojeve, da izgledaju onako malo starinski, što kaže 70-te, i onda će biti malo onako četvrtasti brojevi, i to nam je bukvalno font. Znači, mi bukvalno crtamo svaki broj, zavisnosti od skora. S obzirom da lopticu crtaš na kraju, neće li onda pedovi i mrežica biti nacrtani? Ako je loptica preko mrežice, zapravo ćeš nacrtati mrežicu, a ne lopticu. Nije na kraju, je sve paralelno. Ne, ovde bukvalno ide odozgo, ovde se gleda odozgo, tako da prvo se crta skor, pa crtaju se ovi pedlovi, pa onda ide loptica, tako da, i onda ide mreža. Mreža je na kraju. Ali mreža će se nacrtati samo ako nije tu, praktično obrnuto gledaš, zato što se, prvo će se nacrtati loptica, ali ako nema loptice, onda se crta mreža na tom pikselu, zato što ja, ne znam kako ti objasnim, ja proveravam svaku koordinatu, znači ako gledam jedan piksel, ako on je deo mrežice, ja ga crtam kao deo mrežice, ali ako nije, onda gledam dalje, onda će mi propasti na sledeći. Tako da će se uvek videti ovo što je na početku, vidjet će se loptica, a mrežica će se videti samo ako nema ništa iznad nje. Ako nema loptice. To je fair enough, da. Ali će ti pedug u ovom kodu uvijek biti iznad loptice, jel da? Da. Gore.
Hoće, Da, ali loptica u ne ovom može da slučaju prođe. nema U veze, ovom slučaju da. nema veze pošto ne može da prođe. Ali da, pravo si. Da, jasni smo što kaže, dobra je. Naročito bi to video kad bi promenio boje. Kad bi stavio net jedne boje, a lopticu drugu, onda bi video šta je gore. I sad ovde, evo ovako ću pokazati čisto ovaj deo recimo za pomeranje. I šta smo mi radili? Znači, ovaj deo za pomeranje je vrlo jednostavan. Znači, ja koristim ove batone i dodajem ili oduzimam, znači, ako se krećem u jednu stranu i ako mi je veće od 0, ja ću pomeriti, smanjiti y za 1, ako ne, ostavit ću ga isto kakav je bio. Znači, ne interesuje me izmena. Isto tako i kad idem u drugu stranu, povećavam ili smanjujem i isto za drugi pedal. I bukvalno imate, znači evo ovde sad na ovom HDMI monitoru vidimo kako to izgleda. Sad ovde malo ide sporije, je li tako? Pošto ovde je malo veća rezolucija i onda treba malo više vremena. Ali ako ovo isto brzinu, primenimo na onom SPI-u, onda to... To ne vidite. Ali mi imamo ovde counter jedan, koji praktično određuje brzinu, tako da mi možemo da povećamo ovu brzinu uz male izmene. Znači u kodu i možete povećati i praktično ali i u toku igre možete ono kako je. Da, možete i u toku igre, znači odbija se i odjednom se ubrza. Znači i onda to počinje da bude vrlo onako, znači praktično ovaj font je možda malo onako neprilagođen, da kažem, za HDMI, pošto je dosta sitno, ali ipak vidljivo je ovde. Ali na SPI-u sad to je knap, onako taman, što kaže, taman je za njega. I sad, znači, ovde smo praktično došli do toga da imamo video igru bez procesora. Znači, vi zapravo ne morate da imate. Znači, vi računate nešto, sabirate, množite, delite, uzimate iz memorije, gledate, poredite brojeve. Znači, šta ja radim? Ja bukvalno uzmem i samo pomeram, znači, ja kažem velocity, imam x i y velocity za loptu. I oni su kao tipa 1 minus 1, i onda promenim, onda kad udari, onda se okrene. I onda ona ide u drugu stranu, tako da ona ide ovako, ide dijagonalno. I time praktično, ja samo pomeram ovu lopticu i testiram da li je ona udarila u pedal. Znači, a ja znam koordinate jednog i drugog i to su bukvalno poređene, to su if-ovi. I to su, kako se to spusti na kraju, to je bukvalno poređenje vrednosti registara. I u principu, ajde sad, ovo nije ništa optimizovano, tipa da smo mi sad nešto pratili, koliko će to biti potrošeno elemenata. Znači, pa nije, a sad kad bi se ovo spuštalo na neki čip, onda bi mi morali tu već malo da pazimo. Znači, morali bi da gledamo, ovde koliko ću da koristim registar, pa možda mogu i manji, pošto mi je manja rezolucija, pa onda, ne znam, neću pomerati za ovu vrednost, nego mi je lakše da shiftujem, zato što mi to ne košta ništa, a ono množenje sa 3 me košta i tako. Znači, i bukvalno je, ovo je primjer svih onih praktično kombinacija što smo do sad radili, da vi možete bukvalno napraviti video igru sa tim. Tako da sad, evo, zadatak vam kod kuće, probajte da uzmete neku sliku, pa umesto ove lopte da stavite ono srce ili tako nešto. Baš to. Da vam se to šeta, ili da nacrtate raketu, nacrtate krug, evo, kolega je nacrtate krug. I šta još može, znači, ovo je napravljeno da bude crno-belo. Naravno, oba displeja mogu rade color. Mislim, ovo je više crno-belo zato što je original je takav. Nema baš ali recimo imate početak, to je onaj četvrti primjer je Vol, to je ono True the Wall na Spektrumu ili Arkanoid. I bukvalno, znači imate početak, znači imate, taj pedal je sada horizontalan, pomerate ga levo-desno, imate lopticu koja leti i odbija se od ivica. I šta možete da napravite? Možete napraviti zidić koji je u različitim bojama, i kad udari, on da nestane. A sledeći put njega neće biti i onda nema šta da udari i bukvalno napravite video igru bez CPU. Ili za svaki da imate counter, pa onda da, ne znam, žute treba 3 puta da udari da nestane ovaj deri. To je sad ono kako sam sebi zakomplikovati živote, ali možete da komplikujete do ubesvest, ali da. Ali to je neka, znači, osnova da praktično, eto, možete da napravite nešto korisno. Ovo je sad, mislim, ali ovo je bukvalno sada handheld device, znači možete da imate konzolu, ručnu konzolu, možda malo... Prefarbao sam vidio. Da, svaka čast, da. Znači može malo, mogu boje, može da se promeni, može svašta, znači ovo vam je samo, da kažem, eto tako malo da da onako lampica da se upali i ono kao, kao imam ideju, sad bi ja ovo i ovo probao, znači imate...
znači ovo je dokaz više da imate engine s kojim možete praktično da imate neki početak. Znači, ako ništa drugo, imate generator slike, da kažem, imate početak i kako to možete da koristite. Znači, sad je na vama bukvalno, ne znam, sad vi možete da uzmete, imamo onaj analogno digitalni konverter, tako? Imamo. I možemo sad da uzmemo da nam to bude ulaz, mi dobijamo data i onda da prikažemo to, shiftujemo, znači svaki, i onda bukvalno da prikažemo taj signal. I napravimo osciloskop. I napravimo miniskop. Znači, to je to. Znači, bukvalno, i stavljamo vrednosti, prikazujemo to i bukvalno nam je to, znači, nije komplikovano. Znači, sve se svodi na to da imate neku osnovu i onda razmišljate, ok, kako ja sad to da proširim i šta ja od toga da napravim. Znači, ovaj deo generisanja slike, ajde to, mislim da je sad ovo otprilike jasno, znači, ako hoćete neki, da kažem, ozbiljniji imidž, može i to, znači, možete, samo da vam treba veća memorija, znači, sad za ovaj SPI display nije problem, znači, to je, koliko smo rekli, 96 puta 64, je li tako, i to nam je, toliko nam bajtova treba da bismo dobili imidž. Znači, možemo bilo koji imidž da stavimo, napravimo onako istu memoriju i bukvalno svaki bajt iz te memorije 1 na 1 mapiramo. I to je to. I imate tu sliku prikazanu na displeju. Pojete frame buffer od toga. To je bukvalno frame buffer. I on vam prikazuje sadržaj tog buffera na ekran. Ako možete čak onda pređe onaj 64K mod, pa da ima 3 bajta po... A onda će biti, naravno, lepša slika, ali malo treba drugačije konfigurisati i SPI onda. Da, onda ide onaj malo drugi mod. Ali to je... Ako kažete printu, ima samo refresh to screen. Da, ali ovde toga nema. Memory buffer. Da, ovde nema, ali ovde nema, ovde malo ide drugačije, da. Znači, ako nismo konfigurisali sam SPI, ako nismo poslali SPI komande, neće ga drugačije, da. Tako da, možda bi bilo dobro da sad napravimo pauzu, pošto mislim da je vreme. Da. Ostao nam je još CPU, najteži deo. Da.